ako je verovati biolozima. Na spisku biljaka koje su nestale u prirodi nalazi se i jedna koja je sve prisutna na planeti. Reč je o duvanu. Biljci koja danas postoji samo zahvaljujući tome što je ljudi gaje. Jednostavno, proces oplemenjivanja duvana toliko je dug da je biljka iz koje su nastale današnje sorte nestala iz našeg okruženja. Ali zbog nesumnjive privlačnosti i dokazane zavisnosti koju izaziva kod ljudi, za sudbinu ove biljke ne treba brinuti. Gaje se gde god za to postoje uslovi, a oni koji vladaju u našem Sremu savršeno odgovaraju duvanu. I baš zbog toga, mnogi Sremci su se posvetili tom poslu, iako se za njega tvrdi da je jedan od najzahtevnijih u sektoru poljoprivrede. Samo radno vreme koje duvan zahteva već nagoveštava da se njegova proizvodnja u mnogome razlikuje u odnosu na sve ostale. 3,5-4, kako kad smanjiva. Zavisi koliko je daleko njiva. Pošto smo se rasprostranili svuda, imamo i u drugim mestima njive, mora se krene po sat vremena ranije da bi se stiglo na njivu dok nije svanulo. Gleda se da se nabere dok je hladno ujutro, koliko toliko. Jer po vrućini ne može da se bere, duvan bude kuvan i onda tu nema efekta, ne može dobro da se osuši, ne može ništa, nema poente, gubi se kvalitet, gubi se sve. Ležemo ranije, ustajemo rano i onda to kad uđe u ritam, tu je, nema kašnjenja. A i ako se zagine nekad, negde, mora da se ispoštuje. Ljudi čekaju, nema ujutro, hoćeš, nećeš, moraš. Možda je baš vremenski okvir u kome su proizvođači duvana na njivama. Razlog zašto im mi iz medija retko posvećujemo pažnju. Jednostavno, radna vremena nam se gotovo ne poklapaju. A da zaslužuju više pažnje, tvrde svi oni koji znaju karakter te proizvodnje. Baš zbog toga, ovom prilikom govorimo o aktivnostima koje duvanđije moraju da sprovode u sezoni koja traje čitavih 9 meseci. Krajem februara nam stiže taj substrat i stiže seme. Pune se kontejneri, ovi beli, kao što vidite, substratom. Seme se seje, usejava i pušta se u plastenik na vodu. Plastenik bude do početka maja. Zavisi, neko greje plastenike pa budu ranije, neko ne greje. Uglavnom, početkom maja dolazi u fazu rasade, kao što je sad. U toku bude od 7 šišanja pa i više. Šiša se kao trava, bukvalno imaju rampe i šine u plastenicima gde se stavlja kosačica koja već kako koju ima i duvan se skraćuje, šiša se list gore kao trava, bukvalno da bi on ojačao koren, stablo i sve to. Da ne bi išao u visinu, nego da se širi, da bude što jača rasada, što veća. I kada im se šišanje zelene mase koja raste bukvalno iz vode, već popne na vrh glave, tokom maja vrelinu plastenika zamenjuju čudljivim uslovima sremske ravnice. Početak sadnje, sledeća je mera od koje uveliko zavise konačni rezultati. Na sreću današnjih proizvođača duvana, inženjeri su im taj posao učinili neuporedivo lakše. Pa danas, za jedan dan, ekipa od 5 do 6 ljudi može da posadi gotovo isto toliko hektara. Imamo ove sadilice za duvan koje su nam olakšale dosta i pre toga mora dobro pripremljeno zemljište biti. Ušteluje se sadilica i ljudi sede, evo vidjet ćete kako, i ubacuju i sadi se. Iako ovaj posao danas zahteva neuporedivo manje radne snage, problem sa njom je za duvanđije možda i veći nego u vreme kada je duvan sađen ručno. Radna snaga je problem. Veliki, dolaze nam ljudi, kao što vidite, iz oni su iz okoline Požarevac, tamo Kostolac i to. Za sad se snalazimo nekako s njima, mada je to sve teže i teže u zadnje vreme, ali treba i da ih obučimo. Mi im ovde moramo naći smešta i sve. Oni kad dođu, budu ovde 3-3,5 meseca u sezoni branja i tako da sve to zahteva neke dodatne i troškove i sve živo. Posle sadnje, kao i ostali ratari, i ovi farmeri sednu u svoje traktore, zakače priključne mašine i manje više vozikaju se kroz svoje plantaže. Počinje špartanje duvana, znači kopanje trava, to da ga odbranimo od korova i od toga, prskanja redovno od štetočina, buba i koje kakvih i tako svega. I u suštini to se radi skroz do predbranje. Ipak stav da je njihov posao zahtevniji od mnogih drugih ne zasniva se na svemu onome što mogu da urade uz pomoć mehanizacije. Naprotiv, prava vrednost njihovih proizvoda proističe iz činjenice da neke alate koje su drugi odavno odbacili i dalje opstaju u rukama proizvođača duvana. A motika je neizbežna, može da se izbegne, ali to nije to. Dok ne prođe motika kroz njega, nema tu čistog duvana. A nema hemije s kojom bi moglo da se prska pod te širokolisnate trave da bi moglo da se zaštiti.
A kada početkom jula počne berb, duvanđije kažu da su se vrata pakla otvorila i da će se za njih zatvoriti tek sa prvim razom. Naime, to je još jedna etapa u proizvodnji u kojoj se svaka greška skupo plaća, a usaglasiti interese berača i plantažera najčešće nije ni malo lako. Tu je muka, baš zbog toga sam vam rekao da je muka, ne sme da se bere zelen duvan, ne sme da se bere kvaran duvan. Sve to utiče na kvalitet i na muku dalju u sušenju i u daljoj preradi prema toj firmi i oni imaju posle problemi. Ne sme da se bere više, zavisi od 2-3 lista donja, od ozdo se ide prema gore, 2-3 lista donja koja su zrela. E, tu dolazimo do problema s radnicima jer ne može čovjek da ih obuzda. Oni što više listova otkinu, brže naberu sušaru i njima je to u cilju. A nama je u cilju da dobijemo kvalitet, da bolje osušimo duvan i da predamo bolji proizvod u firmu. Ma koliko do kraja berbe duvana, sezona već bila duga i teška. Pred sremskim duvanđijama je vreme kada svoj proizvod moraju da pripreme za otkup. A to nije ni malo jednostavno. Obaveza je velika, ne svakodnevno, svaki 6-8 sati mora da se bude kod svih 6 sušara, tu nema odstupanja, mora da se prati temperatura, mora da se prati vlaga, mora sve da se, znači tu nema, tu čovjek mora da bude fiksno oko toga, nema da je ostaviš pa dođeš pa za 3 dana ćeš kao, ne, svaki dan, svaki 6 sati do 8 mora da se pomera, suši se, u početku duvan dođe sirov zelen u sušaru i onda se užućuje, isteruje se vlaga iz njega da bi se dobila žuta boja, ona i kad se istera vlaga ulazi u fazu sušenja. Suši, isteruje se vlaga dok god iz srca njegovog onog korena ne izađe vlaga i onda se prelazi šesti dan, sedmi na sušenje korena. Posle sušenja korena, kad se koren suv, ide na vlaženje, duvan ide na vlaženje, znači pušta se voda, duvan se pari, vlaži da bi mogao, jer on je krtka, se osuši, puca, lomi se, drobi i onda se vadi sušara, isto vadimo po 6-7 sati, 8 sušara. Za one neupućenu to šta sve podrazumeva proizvodnja duvana. Kada čuju sve šta i kako farmeri moraju da odrade, logično se nameće samo jedno pitanje. Zašto to uopšte rade? Kako je pitanje logično, rekli bi, logičan je i odgovor. Logično je što radimo, zato što ima najbolje zarada, da nema zarade batalili bi. Mada smo mnogi su ljudi u tome, uloženo je mnogo u tu mehanizaciju, uloženo je mnogo u sve. Ne može to tek sad tako da se kaže, sad prestajem, neću da radim. Tako da to sve vuče jedno drugo. Koliko je ovaj posao ekonomski unosniji od klasičnih ratarskih projekata, govori i činjenica da i potpuni stranac šetajući golubincima bez napora može da prepozna domaćinstvo koje gaji duvan, a koje ne. Postoji razlika u tome, ali postoji razlika i u poslu. Ogroman je posao, razlika je ogromna. Sad sve zavisi, ima svakakvih ljudi, svako se snalazi kako zna i ume, ali spram mojih drugih kultura, kažem vam, ima mnogo više posla, ali odrazi se duvan, odrasti što se tiče toga, kvaliteta života i toga. Definitivno, ljudi moraju biti istinski vredni da bi se bavili ovim poslom. Naravno, i promišljeni i ambiciozni. Baš zbog toga čudi da u jednoj stvari nikako ne uspevaju, uprkos tome što su svesni da prečesto rade u korist svoje štete. Pa ima, tu dolazimo do problema, nismo baš nešto složni što se tiče toga i dolazi do raznih otimačina. Trebali bi malo možda da se udružimo, da se organizujemo i oko cena. Zemlja je skupa jako, zakup zemlje je skup. Dobro, sve je otišlo gore, ne kažem ja, radna snaga je isto skočila gore skupa, ali ne možemo nikako da se usaglasimo, da nađemo neku zajedničku cenu, da ovo, da ono, da to bude nekako da nemamo problema s radnicima. Ajde, ovo što mi ne možemo da utičemo, sve je otišlo gore, gorivo, sve, gas će ići, sve, tako da tu mi ne možemo da utičemo, ali ovo što mi možemo da utičemo, možda bi to mogli, ali teško. Pored brojnih okolnosti koje otežavaju gajanje duvana, Saša ističe da ono nosi jednu veliku prednost, a to je odlična saradnja sa kompanijom Japan Tobacco, sa kojom organizuju proizvodnju. Bar zbog toga, čak i u ovim vremenima sveopštih poskupljenja, oni računaju da će njihov najvažniji poslovni partner imati razumevanja za povećane troškove proizvodnje, pogotovo ako dođe do očekivanog poskupljenja gasa, koji im je osnovni energent u sušarama. Firma je korektna maksimalno prema nama, uspevamo da se izborimo, imamo, hvala Bogu, ovde gas, sad ovu godinu ne znamo kako će biti, malo se plašimo zbog tog sušenja, jer bukvalno svi smo proizvođači na ovaj gas, tako da ako nam to nešto bude, bit ćemo u ozbiljnom problemu što se toga tiče.
Obećali su nam da će da nam izađu u susret, pratit će shodno troškovima našim kako se povećavaju, tako će oni da izađu nama sa povećanjem cena i tako toga. Nadamo se da ćemo biti svi zadovoljni. I pored toga što kupac pred farmere postavlja visoke standarde za otkup, sremske duvanđije su zadovoljne saradnjom, jer prepoznaju iskrenu posvećenost poslovnog partnera da se posao obavi na zadovoljstvo svih. Imamo terenske službe, njihove koji su nam svaki dan na terenu, za svaki savjet, za sve što nam treba, bukvalno njima se obratimo i nema greške. Ne smemo ništa baš na svoju ruku da radimo, jer firma ima kriterijume koje mi moramo da ispoštujemo, kao što oni ispoštuju nas, i saradnja funkcioniše dobro. Na kraju valja reći da iako je malo poljoprivrednika koji su danas spremni na sve izazove koje nosi proizvodnja duvana, dok je ovakvih ljudi i benefita koje ta proizvodnja nosi, plantaže duvana neće nestati sa panorama sremskih atara. Saša Božinac najbolji je primjer za to, jer iako cigarete ne pali, ne znači da od duvana nije zavistan, ne bar od njegovog gajenja i od svega onoga što duvan pruža njegovoj porodici.